Znači, ja ću pozivati jednog po jednog, izaći će i probat ćemo da zapišemo nešto u ovom cvjetiću, makar početno slovo svoga imena, a onda će me ovdje sačekati da bi svi zajedno išli u lepu učionicu da pogledamo priredbu. Anja Aleksić. Beriša Miti. Ča. Ali vikali se kaj to bilo, vikali se. Ča. A neka se pripremi Beriša Anastasija. Gospić Rastko, Manojlović Antonije, Jelko.